Znači, bude li mi izbacilo, ima prodam i kuću i familiju i sve. Ima da zapostavim sve. Mora da namestim osvetljenje, ne vredi ovako. Kako ono da streamujemo svo troje? Misliš da se snima, tri kamere kao da budu? Da. A to Da mora... se vidi moj, brate, ekran i tvoj Ne znam, isto. to mora da rešimo nekako. Aj pogledaj, brate. A ne znam kako to. A ne znam. Gledam do sutra, ka ne znam kako ide. Pogledaj. Explica-se. Smo glupo izginuli ko cigani. E, Čopeku, namestio sam je olevom. Počela. Da, nadima me. Au, probilo me, Vlačko. Je li izašlo sve iz tebe? Koji ciganki? Si izbacio smeće. Viš, ti ga nosiš manji. Sam zrgao. I ono, samo čuješ dole, buđ, buđ, buđ. Loše mi iseklo ovaj green screen, nije za mene, ali boli me kurac. Kaže, Idemo. idemo bekana. Kaže, Licio. Nina, mir. A? Miski, misliš da sam upalio ovaj live na pravo vreme? Znaš kako, nama preostaje samo da se nadamo. Nada poslednja mrije. Zato ovaj Clem George nije o nadu. Je, o mater. Mi Stvarno. dvoje imaju 500 kila zajedno. Aš za vipi na kurni ripi, ajde. Nina, gde ćemo? Ajmo, bekana, bekana. Ovde, a? Ajde, tu smo uvek ginuli. Ja idem u ovu kuću. Gde? Ono Ja tamo. idem na brod. E, nemoj, ne laže, ne možeš da ode, bre. Pade dole. U zlatnu kacigu imam, ej. Ej. Evo ga, neko sleta kod mene. Ja odu kod vlade da se rešeta. I on je sleto kod mene, brate. A Evo ga miske? lik. Ja bežim. Gde je lik? Uvijek Ma kod gde tebe. ćeš, imam R300, jebote, mogli smo ga Ja rešiti. nemam ništa, brate. Mogu sam ti dam čarape, a? Evo. Ja odu kod misketa, brate. A miske ide kod mene, a ja idem kod vladete. Vlado, izađi prema nama, beži prema nama. Nokovao sam ga, brate. Pa nemaš sa čim, a? Pa sad sam pušku s bombe sam ga ubio. Miske, znači ne da ih ima ovde. Pomagaj, Miske. Ovo i ne zna da igra, je. Ne zna da igra, a sad kad me cijebe, bit će mi dobro. Nokovao, znao sam, brate, kad imam malo metkova, Niži me sa jebote. ovim. Evo ih ovde, ceo sklad, jebote. Ubiće me, jebo sebe, mada. Ima Šta? 200 ljudi, brate, ovde. Pa sleteli ste na najgore moguće mesto, šta od mene hoćete? Pa da nas braniš! Ajde bre, kako vam treba, jebali vas sebi, čeko da se nešto Nina! Leb! Kaže, ja sam nekad imao i sleba i na leba i sve, a sad samo leb. Ni lep. Sad si skupljam trunje od zemlju. Nekad si mogao da nađeš i pare i sve na zemlju, sad nađeš samo aluminiju. Ja bih ga bacio ljudi. Need to speed, ovo ti je need to speed, ovo. Ajmo, Nina. Uuu, beka.
Ajme, ni ne. Ajme, mislim da je 305 kilo. Introducing your champion. Pazi s... I ja isto. Ajmo tu. Ja idem ovdje. Dobro, to je ovdje. Ne mogu da provodim. Ja idem vam. A ja idem vam. Znaš kako će da nas rasture sad? Pa ko male cigane? Evo daliko ovdje kod mene. Pa, neće nas rasture, znaš kako? Nećeš Vlado, znaš za pola sata gdje si. Ujebote. Šta je ovdje? Bije me, brate. Vlado dolazi. Nisi sam Vlado tu, ima ih pun kurac. Oj, oj, brate, dolaze, prate mene, ući ću u kuću. Evo ih. Ja nam oko, evo ga ovdje, jedan. Ustate, jebe, mrtva. Bacili si bombu, miske, gdje si, pomagaj, otce, Neko pije iz miske tove strane, tamo sa snajperom, tamo. Roka je misketa, brate. Ja ovdje kod misketa, ajde da mu pomognem. Ima ovdje kanap, ovu miske beži. Nokova mi ja pade dole. Rešit ćemo to. Pa kako me nokova, dete, ti jebe mrtva. Kako igra, likuša, ja ne mogu da verujem, brate. Znači, igra svaka je čast, brate. Znači, samo nek mi objasni gdje je skinula taj aimbot, brat. Pusi me, Vlačko. Čekaj, gdje je? A znaš kada će Vlačko tu da dođe, da ti ga digne? Evo ih tu. A, traži me. A? Vidio te. Ne! Dobar im. Brate, pazi, umašijete dva puta i ubijete na licu mjesta. A Vlada će sam da padne. Mamo, ja rekao da ga srušim dole. Ma nema šanse, pa likuš igra kod ima gliser u dupe, bre. Kaže, mala je rekla, ah. Kaže, Bog je, sam je Bog poslao. Dok nije došla, cipao sam u flaše. Sad lepo odem, kaže prijatelju, za 500 nema mesta, mora ima. Kaže, gdje u džep, mora imam cilindar, jedan samo guraj. Znači, pa je to i ona govorila, Kaže, nema više preliva, ne mogu si držim, će mi oslabi mišić. Gle, akcija, rasporaja, Nikon aparat, fotoaparat za snimanje i za slikanje, 109.990 dinara. Da, da. Pazi, ako je na akciji, ja bi ga uzao, znaš. Uzao bi jednu mladu za punjenje. Evo ga, opet ovaj lik. Ne možeš pobeći od ovog cigana i to ti. Aj, evo te. Ovo je stvarno, ovo je... Evo, brate. Gdje ćemo? Čemo tu? Treba ovdje da sleti pa odatle da idemo vam. Tako, najbolj. A tamo ćemo. Kaže, a ja sam... Tako piju. Tu će nam bude, ja od ovu kuću. Tu će nam i presude, ja kad ti kažem.
parkour, brate, na šta ja naletim? Pa imam više sreće nego pameti, znači imam insikt. Dolazim, ljudi. Ja ću rešiti sve, ništa se ne sekirajte. Evo, rešavam. Oživljava! Duvajte ga, sad će nas ubit. Čuti bre da rešim ovu. To. Dođi vamo, gde kod, kogod da si. Ali je ubio neko sledeće. Znam. Evo ga neko dolazi. Boli me kurac, ja te ne puštam. Ma, mršu pičku. Pazi ovo miske, pazi sad ovo. Znači, ajde čujem. Ovo na streamu, pogledaj, molim te pogledaj ovo kartirano kretanje. Aj pogledaj miske. Znači... Uđi, možda vratiš live, uđi slobodno. Evo ti, uđi, evo. Mama, boli me kurac, sad igram. Ne, ovo mora da vidiš. Ne, on će reći. Meni mater, e, uđi. Slavi reću. Uđi da vidiš. Evo, neću, ajde da igram. Evo, ja ulazim. Ja ga dižem tu ko majmun. Rešim jednog majmuna. Pazi, odmecam. A tu mi stojiš da te dignem na sred vrata, brate, kod ciga neki. E, na to je miske bio. Ja sam to bio. I ti si ciga. Evo, gle, ubio je lika. Ja se pomeram od iza. On zobilazi mene. I ide tebe da digne kod vrata. Pošto nisi digao dva prsta, digao bi tebe. Ajde da igramo, brate, za. Lajkuje live stream, nemoj da si cigan. A pa ne znam koji si, brate, meni je bitno da dignem nekoga. Pa prošao si pored mene kad su bio ono graša, brate. Ajde, ko da je bitno. Ajde, bre. Ja sam srednju završio zato što sam prepisivao, ajde. E, ali preskoči me li. Pa dobro, pa kad si malecak. Preskačem za čas. E, viš, sad on preti, a u stvari ja njega dižem svaki gej. Ma u pičku mater. E, sad ćeš viš. Evo, sve mi kolena kleci, da mogu s tebe hodati. Sad će klecaš ceo. Sad će klecaš ceo. Sad će klecaš ceo. Sad će klecaš celu game. Ne! Beži njebre. Jebo je ti, mater. Nećeš ga sad. Kaže, ajde, Nina. A, progutao ga je. A. Dobar. A? Dobar. Gde si namazao zubi šlajk? Moram. Miske, kad budeš Lego, molim te, premotaj stream da vidiš. A molim te, Miske. Kad budem Lego, premotat ću nešto drugo. Aha. Misli da preskoči, pa čopi. Čepeta. Sad kad budemo igrali, svaki put snimam i znaćemo ko je kriv. Nije, sreće, ovaj se ne čujem. Maš beta. Ne čuješ se ovdje? Ne laži. Šta? E se stvarno ne čuje? Čuješ se. Ne, zamišljaš. Jebo, usred. Mislim da smo sami. Imate torbu leva dva ovdje. Nismo sami. Sve za divovušnje. Ovi nemaju ništa, bacaju smoke. Yes. Ovdje unutra. Gdje su oni? Ovdje gdje ja idem. Negdje je pobegao. Evo ih ovdje gore.
polako, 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 polako. Nokao sam, ajde, ti si mrtv. Ma daj, gledaj leća. Pas, iskoli, evo ih ovdje, diše ga, diše ga. Šta, rukama sam gubio, majmune glupi. Kill leader sam. Ej, iske. Isprobašimo te gojuši. Majmune, nisam ga vidio. Bile mi trepavice zamagljene. Usta te jebem, uzede mi lep zadnji. Vlado, nemaš pravo da pričaš, ej, nemaš pravo. Razumeš? Ja bih te zovo na lomaču samo, znaš. Ma da, ti da si znao, ti bi... I ovom korleam. Miske, hoćeš da te oživim? Ma ne, ne moraš uopšti. Ej, ovo, brad. Aj, vamo da ga oživim. U, čekaj, čekaj da si... Ej. Ej, putine jebene. Ej, ko je botina, vre? Sam ti ja kriv što ti tako u životu išlo? Imam jedan Phoenix. Ti čut. Uff. Neću da te oživim ovdje. Znači ja sam... Ma dobro. Bež te odatle, bež na drugu stranu. A ja ako pobegnem, svaka mi čast. Idi ono življavaj, vlačko. Ne, mršu pičku maternu, miski ti i tvoje i lepi i sve. Mršu pizdu materne, veliki posao ti jebem. Idem, dignem njega, ko cigan, gled ovaj majmude. Ma da bog da te ubili jebote, tuta bugrin. Evo ih kod mene. Ajde. Braćo, pomozite mi. Igraj se s bombama ovdje oko mene. Ubili me. A neka smo bili dobri. Brate, ja sam mrtav, šta hoćeš? Što išta meni? Idi god živi, bre. Ej, jebem ti budalo. Jebot, ali je nesposoban. Što sad ostavio portal da dođu direkt na nas? Pa toliko. Dio smio. Brate, znaš šta će meni da uradi? Pa već mi teglu mi trepavice. Nemaš ti ušeno, brate. Uzmi nešto, Vlado, treba ti nešto sigurno. Kobre, nemojte braće moje, nemojte brate, nemoj, koba, nemojte, trči Vlada, trči, portal, tripl, ovo ono, helikopter, pali nešto. Nećeš uzbiti, samo će dobiti kukera. Neće gubiti, stiće, on je brat moj. Trči Vlada, stićeš Vlada, evo sad će raz... Slutujem ako ništa. Jebem te usta da tebe. Bolje ovo sam baci, kaži. Ja. Obradi. Gleda sam, gleda. Gotovo. Puh, jebem, tigri. Volite me obradi. Uuu, jedna veliku lupu je tu, miske dođe. Ceo skvad je tu. Ja koliko znam, ja sam ti rekao malo pre da ne ideš. Ne to rozumiješ, da ga umiješ ponovno. Beži, jebem ti. A gledam miske, Andere, što smeš sa trči? Ko čopavac. Pa jest on čopavac. Gde su? Eto ih. Gde? Evo ih tu. Aha, bacio je. Jedni su iza nas. Vađa je tog desno što. Eto ga, dole, tu. Ajde! Puh, ja ne znam tu pušku. Ajoj, brate. Kod Vlade će da dođe.
mamu je. Stabilizatori, mislim, ko hoćeš. Lačko, ko hoćeš ti? A joj, gdje ste vi? Vi ste se odvojili, Lačko, otišao ti miski. A, ja nisam otišao, on je otišao. Ja sam otišao. Evo ga, napadaju Lado s bombama, priđi. Bravo, miske, dolaziš mu s leđa. Aje, pote, lako, miske, a joj, koliko ih je. Dobro, pa će ih zvona. Kako ja imam 3 uvek najviše kilo, vrat? Čeći ti, molim ti. Ti si ganjao drugi tim, a imaš 0 kilo, vrat. Koji si ti ganjao, šta lažeš? Onaj koji nisam ubio. Kaki komentari, vre. Ide nastup, ne buji se seksa. Vrat koč, kako je? On ih je jurio, pa kad vidio da ne može sve vratiti. Nemoj da me, jer... Ej, ajde, ajde! Kako si gledao, mene ili njega? Sve. Hoću sad da vidim, brate, šta je on uradio. Miske? Da. Obruko sebe i familiju svoju, bre, nemoj da ga gledaš. Sad ću... Veliki pozdrav za ljude koji posmatraju ovo u pola doba noći. Hoćemo da vidimo. Your father will gift us today. Joj, ko sad kurac mene gleda? Lajkujte live stream, obavezno. Znači, obavezno lajkujte. Lajkujte. Vlado, to i za tebe znači. Ja jump master, idem. Ajmo Stevane. Evo ćemo ovdje dole ili ćemo tamo ili tamo? E, nemoj tako. Sad se stvarno pretjerao. Ko? Vraćam. Vidi, ja tebe ne bi psovao nikada, ali on brate u njegove godinama... Neću idemo cega malo, ali tamo je ovaj zona, zona klanja. Cepajte se, jebe vas. Cepajte se ko Srbija što se cepa. Gle, ja u zid udari nisam ni uletao u... Kaže, može nešto, molim te. Aj sad dođite, ajde, jesu. Sad neko ne natire kad imam ovdje. Pa neće, sad si zajeban. Pa, samo jednom da ga potreni, može mama crnu gunu da mu plete. Kurac. Kaže, sine, ucrni nam familiju načisto. Kaže, mama, ja sam samo slučajno Okinama. Ko se gađa bre tu, ko je tu puka? Skiri se, otiš ovaj da proveri i će plaće poslije gledeš. Poslije mu ja kriju. Ti si uvijek kriju. A, tam onda kazao. Idem na tavanicu. Ođe, nema ništa. Miski, oti Mozambik. Ajmo zamisliti tamo u drugu selandru. A kaže, ajmo zamisliti tamo, on zna šta radi. Ajmo kod njega su... Miske, ne znam šta radim, Juri, ulo, ništa još. Evo i kolde. A, ja pukam. Ti ja? A.
Čini mi se sam neko. Osjetio ovdje. Ovo je olisano, brad. Ajmo gore, a? Ne znam kako tamo. Ja ovdje sad ali je pametno li... Šta ti je, vata te grip? Vataš mi ti. Ovdje su bili. Pa nemoj se bavati. Života mi tvog. Kaže crne mi misli. A što je najveći fazan, ja ne očekujem da ti kažeš crne misli, neće me pustiti nego vlačko. Nemam šildi. Ovdje su bili, samo da ti kažem. Nemam podi šildi. Ovdje su prošli. A, sad ti golo tijelo. Golo tijelo. Ja ovdje gore na ovu lomaču. Najde, da Bog da umro. Pa vjerovatno. Neće ga pratim, to je sigurna smrt. Pa ti misli, mogu se na veće prdo da se popraže na svidu. Pa mogu sam vam, nema. Evo ih ovdje. Čemo da idemo? Loš, evo ih. Ono ovo su oskočili, sad su otišli negdje drugdje. To je jedan. Evo ga gore. Ne, evo ga dole, taj je gotov skoro. Markirajte ih ako ih vidite u pičku. Pa daj, hoćete mame jebote, evo ga liko. Da ste se nabili tamo koju pičku materi. Vlada, smiri strasti. Amar. Znači lik je stojio tu miske, a nije rekao. Beži bomber. Ne! Ma ajde, mrš. Šta hoćeš, Vlado, brate? Prvi si izginuo, nemaš pravo A da kažeš. Htio sam da se... Što ti glumiš alpinistu švarce ovog Stallonea je... Koliko imaš damage-a? Ćuti. Ajde brad, uzmemo taj chicken i jebem ti chicken winner i babe i dede. Ja sam se cimnio kad su doletele bombe, gruzan sa stole i cigaru i telefon i sve. Vrati, ja ulazim, lik stoji u ćošak i zapucam. Ja čujem nešto, ja sam krenuo lik, ja počeo ga gađam on pumparicu u mene. Tik, tik, znaš ti šta je? Znači što kasno stojim. Gdje? Pa moram malo. Aj maš. Allah, kasno. Pa ne, ne može da ide, brate, ono u fullu. Bar ovdje u Srbiji ne može. Mi smo ti država koja kasni. Šta ti je dve? Slomio sam cigaru, uleću. To neki bes. Kaže, ušao neki nemir u ljude, strašno. Pljuni na šoferku. Ah, baba moja. Ćemo tu u market, a? Nina, gdje idemo, Nina?
Idemo ovdje dole. Ajmo dole, nećeš preći, hoćeš preći, nešto reći, hoćeš preći. Jebo sebe ako ovaj zna da ide. Znači, ne da si sletao na pravo mjesto, nego nemam... Ništa nemam. Pratiš? Da. Samo pratiš. Možda, možda ga uvatiš. Da možda naučiš nešto. Uzao mozak pik. Ja. Ti si su. Kaže, jebim li ti si su krvavo, pičko. Mlohav. Uff, to mi radi. Krvava je malo. Da. Ujemo to neku gruva, ovo je kraber. Nije neko bombe pucaju bunker u sljedeću. Ajmo tamo, ajmo tamo, roka. Ajmo, idemo. Čekaj, Vlado, daleko si, prvi si, brate, čekaj. Stisni se malo. Ma nema stiskanja, ovdje. O, brate, mili, umreće, jebo mater, poslije ćemo mi umreti zbog njega. Čekajte me, kamadi. Ja čekam iskreta, ti gini, ako se gini. Gore su svi. Kud se bacim bombu? Pa baci je, nemoj da skače na nas. Jesu. Ne znam, sam ima sam da izgine. Ovo je bacio u vatrenu, jebo. Jeben ga, usta mrtva. Jebo sebe, jebo sebe i ti tebe. Evo ih ovdje jebo te. Ajmo, rešava, Asta rešava to. A šta staješ ispred mene, da bude te ubili sad. Uvuko se, ko puvanjac ovdje. Vlado, a šta ti pokušavaš? Pa da uzem metkove od pumparice, brate. Veš ne uspevat. Gle, ko je uzao metkove od pumparice? Ja ne. Ma ja. Još neko je tu. Acu, daj brate, koji metak je. Šta ćeš ti pumpric kad ne znam da koristiš? Šta mi se, ajde. A brate, uzmi gajde s pištoljem, ajde ima pumpric. Šta mi se? Evo ti R99. A šta će mi kad nemam ni munice, ništa. Evo ti malo municije da pumpric. Ne treba. A ne mogu da ti dam, bacio bi se ovdje dalje. Glupo što ne može se ono dropa koliko ti hoćeš. Da obiti dva metka da imaš. Evo ga lik. Stisni se malo. Ovo, taj je naš, taj je naš. Idem s druge strane, molim te sad čekaj, idem s druge strane. Evo već jedan. Nokova me, brate, jebom u ja mamu u pičku, bre. Jebem mater više. Ja sam jednom nokova, brate. Nemoš nokova, ne si. Evo ovdje. Ma ne, ali kako ovaj lik igra, brate? I ne znam ni da li imao pištoljčić neki, na šta je uradio, trt, pade ja. Gle šta ima, ima ono kao od strele neke zastave i tri zvijezdice. Kao ostrovo neko osvojeno. Šta je to? Bijeći neki. Pa čiter, bet. Da bog da mu mamu hakovali. Bravo za damage u bici. Izvini, izvini profesionalac. Gdje promaši ga? Moda. Brate, ja upalio live. A? Ideš mu sleđi i promašaš ga promijenjaca. Brate, još sam sleđa da ubijem tog što je unutra, a ovaj sa strane se pojavio. Pa i njemu si išao sleđa, to jest više si bio sa leđa nego što si bio sa strane. Ti si bre jedan čovjek koji samo pljuje. Pljuje po siromašku, po siromahu. Idemo bekana, mekana, Nina, moja mala Nina, aaa Nina. Nek' si mu rekao. Bolje se obri, mrci. Za kurac niste ne stojite ništa. Oh,
Kaže, more, kome ti jebeš mater? Kaže, kome ti mamu? Introducing your champion. In case you didn't know, you get here by winning. Good luck. A niko neće, gledaj, ja lajkujem i ono mi se skloni lajk. Ko gleda sve ovaj live, bro? Ima tri gledalce. Gde idemo, ba to? Staro je, bro. A mijenjam ime, brate, uskoro. Ma neću, stavit ću Aca i to je to. Aca, VIP može staviti, to je to. Stavi Aca cigan. Neću. Buk. Drv. Pazi, tu su sletali. Brate, koliko ih ima, jebim im familiju da im ima. Ja moram bežim kod vas, brate, ovdje strašno. Miske, šta da radimo? Tu su, brate, evo ih u kući. Evo glik. Ma daj, brate, ovo nije... Neću, brate, da igram ovako, ovo nije normalno. Mrš, izaš se. Neću gledam kako me završava, brate. Se brukam tu kod cigan, imam 10 damage. Mozambik. Nemoš. Ala retardo mi zašao. Neću da igram kao me završio od kod cigana. Gledaj brate, ja svaku ne pređem ispod 200. Oni po 80. Bravo mali, dobar si. Ma nego šta sam? Ja sam imao... Učera sam izdominirao, brate. Sad idi diraj se peć pod Jorgana, mislim da će... Kaže... Ajdi di redi, brate. Sam ponosan na sebe. Ma nego, s kom to igricu igram je, brate. Ja učim. Ti sa čitevima. Ne bi meni ni to pomoglo. Ne bi, nema šanse. Kaže, a kam, kam? A karam kam kam. A što ti Acu zeleno to pozadina? Pa nije mi se skroz lepo isekla, zato što sam upalio samo jedan reflektor, nisam upalio dva. Če te isečem, ja sam motor. Sad će vidiš, gledaj sad, kao približim ovaj lepo. A što si ugasio? Nisam ugasio, nego... Mekana. Bekana, mekana, vina. Viš? A isti kurac. A, kurac, isti kurac, sad je bolje. A, evo. Što ga gasiš? A mora da imaš dobro osvjetljenje, brate, da bi te lepo isekao. A, što ga gasiš? Nisam gasio, nego mora i da namjeseš na dobro mjesto ove leflektore, da bi ti lepo isekao. Leflektore? Kaže, male diodice. Šta da namjeseš? Rasvetu. Čuo mi ste. Čekaj da upalim ja stream da gledam. Kaže letek. Kaže telefon. Kaže letek. A vidi ga kakav je cigan. Brate, gdje da idem u pičku materinu? Ne znam, ja sam pičku. Ajmo, ja bar imam triple tap. Gle ga vlada gdje se odvoji. Evo metko je ovdje. Stvari uzet ću ako treba neko. Miske, ste gađe, šta radiš ti?
Da. U nekog sam digao bombu. Gde si? Jo, brate, dok dođem do tebe. Evo ga ovdje. Nokao me. Daj, brate, ovo je glupost. Glupost, brate, ovo je neviđena glupost. Jebem ti igricu, ti jebem. Mi uzom da igramo, ne znam, ne igramo. Jebem ti igricu, ti jebem. Ma de, pomaže, on otišao na jednu stranu mina. Pa da. Ma nema šanse. Ma, brate. Ovo stigu što na posaku. Smo se bar gačali s njegom. Ti je damage 16. On je ubio jednog noko, ono mi dostao. Ajde be, dobre. Kaže, bit će bolje. Kovo kaže manager Fightsble, ko je to? Ne znam, brate, ne znam, nije, neki lik je bebin, javlja se. Neko kuce. Neka mafija, brate. Ide nastupa, ne boji se seksu. Ma da, to smo mi neka pevali raskoča. Ti si poludebila na zakrtu. Kaže, ajmo braćo cigani sada svi, ide nastupa. Ne spuštaj konzolu, brate, ugasit će se. Neće. Nego nešto sam uradio samo. Jebo. Šta hoćeš, bro? Klasičan cigan. Pravi. Jeboli vas bre, oni više usta. Šerpar. Šta ste vi? Limari jebem vas usta, ja. Romale, romale. Samo bakrbat. Samo bakrbat. On skida kajš na sandali. Kako ste vi papučari jeva? Jedni obični papučari. A jeva te. Na kašnicu. Pa i prsu dupi na kašnicu. E, majmune. Ti guro pa znaš. Beži od mene, šuga jedna vre. Zalepio se, ko da će lep da... Ne može, otkačeš čovjeka i... Evo glik! Čuti bre majmune. Ano, šibe mi neki majmuni, nokovali me rukama jebote. Gle, i ubit će me. Gle, završavam. Udri me. Nek. Ovo je live. Eno ga završava. Ma dvoje je tu, nemoj ništa, trče kod cigani neki. Beži, u pičku mater. Gle! Tako je. Joringa pola sata jebam mamu. Ajde, beži. Jebam mamu, šta se ovo dešava? I ovaj drugi crkov, brate, nemoj sam naći. Putin, brad. Vlado, health je, Vlado. Pa health hoću i da uzem, a nema. Nema. A nema. Si uzao banner njegov? Ne, da. Daj mi health pre nešto. Nema. Kaki sam, brad. Šta me briga što ste cida? Samo smeta crna boja, ja. Čuje se robot. Gore na krov. Gore na krov. Jel bacio health neki, evo? Bacio za shield. Gde? Ćemo da mu ga dižemo. A brate, šta da idem tamo da crknem, evo? Mene je da dižemo Acu vamo. Pa dižemo ga 100% nego što... Nemam me healtha, brate.
mora tvoj tlačitelj da dođe po tebe, čuješ? Ajde, vrate moj. Aaa, evo tamo neko iskaka. Evo ti da možeš da pešiš. Tome iske, brate. Rode. Aaa, rode. Nema, zna se ovdje ko je čovjek, ko nije, bre. To se odmah vidi. Ko je jak na rečima, ko na delo, bre. Beži, bre, u kurac. Idi ga, a, jesi prelutao, Lado, uzmi, ima tu kutija sastoje, bre. Pametno, bre. Nema, bre. Znači, izbacilo me iz aviona, za malo da me turi novo što mi iske stavio da me katapultira. Jo, da me pljune neko, brat, ja te pije. Treba te pljune kad si kod cigan. Da jo, mogu ja, ja bi te pljuno jebe u te. Ja bi ga pljuno jebem ga usta. U da mogu. Neko prvo pa se usta. Ovo je samo 7 metkovi u tu brate. Možda niknu. Ah. Šta će radim? Ovi se oživljavaju tu negdje. Evo ih ovdje oživljavaju se. Šta, evo ti, evo ti puška. Hvala. Ko se oživljava, gdje je Aco? Gledaj, ovo je uzao pušku. E, da Bog da ti iz ruke ispala. Ma nemam je nije. Nemam ni ja, imam samo R99 i sad. Da Bog ti ispalo sve što si uzao. Da Bog da ti se tresle ruke ceo game. Prešao si i prene tvoje klepe ciganske. Ima, ima strao od Dacu da ne izađe iz sobu, će bude, sam ti rekao da prekidaš. Će izlomim sad sve. Čovje, nema pričanja da god mi daram. Znači nema, ona kakav je rekla. Nema, upozoravam. Samo dođe. Odmah te bije, a? Ruka od to odnos. Sam, samo... Nim znam zašto uplaši me, jebem mi ti lebac. Ne, moj leb. On će ne... Jebote, omogući da nema helpa. Nema helpa. Help! Help! Daj mi lep. Imam light municiju ako treba neko. Daj za lep. Hoćeš R 99. A ti, a ti Wigman, a? Neću Wigman. Gle, ovdje smo bili, ja. Ajmo u... Nismo mi bili, nego je bio neko drugi. Što ćeš od mi? Ajmo gore. Bez to unutra. Jesu gilu? Ma da, ovo su ulizali svoje. Ma da čujem neko gdje. Daj be, evo ga šim plavi. Kaj? Aco? Znam, evo vidim. Sad treba samo naći snajper. Ima to ovdje. Neće se pobiju da ga je. Nećeš. Znači mi snajper jebo. Imamo, gdje ćemo? Sad long bombe, long i da li šamar je. Gdje si ti ostao, Vlačko? Hoćeš da uzniš? Kao ste protišli, je. Poslije ćeš da mi ga kukaš. It's nice, a? Long
Tu se zove, ne vjerujem. Nije to ovaj brod mrtvi. Znao sam. Triple fake. Aj, reci da nije loot. Aj, nije luta, naco. Dobro. Vlado, je ti krivo što ću dođe na brod pre tebe? Ne. Nije, zato što sam ja već došao prvi i pokupio sve što valja. Tako je. Šta te mali kurac? Gle torba, brate, gle ovo. Si normalno, šta si ti kupio, evo? Torba, brate, treći level. Stabilizator, treći level. Skaču od ozgona, jebat ćemo svi. Ti ćeš najebati, Jacu. Svi ćemo najebati. Sve ću dotme. Evo ga, Wingman. Gde? Ćemo ići ovdje gore, a? Ma ne znam. Šta ti misliš? Aj. Aj ne, a? Aj. Ajmo ga, kada. Ne znam. Aj, ti vučaš vlačku električnu, a? Kako ga vuče? Al ovako. Jevim ti ovo rasveto, ne vidim belu mačku. Nema si mu danca. Ovo ništa nije luta na jutu. Kući. Bojim se, vlačko. Ne boj se, tu je Vlada da nas štiti. Da mi ga štiti. Uf, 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 mene neko gađa. Tu su miski. Od tamo se ne ide. Ujebote, o, krat, pešno. Ova, brat, ovaj će nam jebati mamu. Bežite, jebo, tako Boga zna. Ova, brat. Aj, joj. Znači, mrtvi u najevi.
Su tu ili daleko i dalje? Ma daleko su, brate, ja ne znam što tražim. Skinuo sam malo štit. Skinuli on i meni. A neka dođu slobodan. Povuci se, možda mi se smotiš. Zuje mec, to mi reci. Dva metka od jedan, od ta dva i jedan u njega direkt. Još neko igađa iz šume. Pazi, odavde. Si siguran? Da, vidiš se. Močit ću se. Da, gađa ih neko odavde, evo ih ovdje. Tu su kod kola. Da im odem okolo tima kod šume. Gdje su? Kod kola? Da, tu su. Ne može da obaciš. Evo ga ovdje. Evo ga, viš? A ja imam snajper ovdje, jebo. Džabeka, nemam pušku za to. Ajmo okolo njima da dođemo pa ćemo ovdje da rešimo. Ajmo. Ovo je u šumu da rešim, oni se sad rokaju. Ulasam ga noku. Ajde zamajavajte ih, ja ću da ga rešim. Ed idemo kroz šumu. Ja sam tu kod njega već. Ne mogu da dovatim, brad. Čekaj me, Aco, čekaj me. Čekam. Ovamo sam i ćeo. Gdje je on? A tu je u planine. Ovdje je bio. Evo ih. Gdje, dole? Ne, tamo su. U, evo ga, leđa, vamo, vamo. Gdje? Ajmo kod vlazi. Od mene. Ne seri. A, gdje? Tu je. U. Ajmo. Evo ga. Pazi, nije jedini, tu. Evo ga još jedan gore, bro. Evo ga, jedan vamo. Beži nas, niske baci onaj portal ili nešto. Bežu kuću. Kaka kuća, gled. Bežu kuću, bre. Ovo bombardovanje, beži misko i ovdje gore. Evo ga leđa. Ja sam otišao gore, bre. Ti dok le to? Brate, ja sam pobegao. Ja sam isto. A ovo vlada je daleko. Ajmo nazad odmah. Čekaj. Brate. Jebote, pa tu je. Ne može, morali smo pobjegnemo, brate. Zašto? Zašto je palo bombardovanje na nas? A što niste došli u kuću kad sam zvao? Ko je da rešao? Tajans. Jebo mater, bre. Ovo je lik krabera mi bacio, jeba. Pa da, stoji tu, slobod. Nećete. Gdje su? A baš te. Viš gdje su? Eto ih dole, brate, gdje su. Tu vam i kraber i sve, brad. Da uzem krabera, neću. Aaaa, nisu uzem. Ču mi. Evo ga portal ovdje neći. A, njihov. Evo ih tu dižu se, ajde kreši. Imamo i leđa u pičku, mat. Nokoša me. Eto ga. Eto ga miske leđa! Gdje? Leđa koji ide prema tebi, jebo. A ja ga nisam ne vidio, gdje. Gledaš u njega. A jeo, ti kad moraj... Naređuješ, brate. Zašto hoćeš, imam skoro 700 damage. Brate, ja manje damage-a... I šta? I šta? Mogli smo da ih pobijemo, jebo. Samo da niste bežali i vraćali se. Tad se činilo kao najbolji izbor, tako lacu. Tako. Šta je najbolji izbor? Najbolji izbor? Da bežimo. A što odmah niste krenuli kad sam ja? Kad sam rekao bežimo u kuću. Nije nam se potrefilo tad. Kako nije kad se stavili pored mene? A šta ja znam. Ne jebim se nije sam. A pa tamo smo bili u onom prolazu, nismo mogli zići. Nisam, u taj prolazu se stavili pored mene.
Saturn's na 10. Saturn ti ja. Champion. Hoćemo u naše staro mjesto. Aj, noko me jebem ti mamu mrtvu ja. Joj, Vlado, evo je ovdje lepši. Ma joj, brate, leđa i sve, jebo, mamu, gle koliko ih. Ma kak, znaš šta smo radili, ništa. Bravo. Ne mogu pobiti, ma kak, ne mogu pobići. Nema gdje da bežiš, i ovaj mrtav što nas diže, brate. Previše ih ima, vlačko, beži. Gledaj brate, ovo sklada, sklada. Ovo ulaze brate kod je ekskurzija neka. Bacim iza. Ćemo još partiju. Dok dignem 100 level još 4-5. Morat ćuš ovu dosta. A jes nisam, namjerno još ovu. A šta namjerno vas dvoje, ja može i još. A što ti ne možeš? Što ti ne možeš još? Dvoje jedinova spavamo bre, misli, još ovu i jednu ako odigramo. A ne, stvarno, ja u isto ujutro idem. I crko da Bog da. O, ti spavaš do 12, brate, ti nemaš ni kuće da raniš. I da ga imaš, ne raniš ga ti. Neće naranim tebe sa patkom solenom. Mnogo, kume, mnogo. Vlado, šta kažeš za onaj wave? Šta? Šta kažeš za onaj vape, tvoje razmišljenje neko? Pa dobro, jel? Prodao sam sestri ovaj sap. Onaj digital. Za koliko, za 3000? Za 3000, koliko? Skiljadu i pol. Pa ti si u plusu. Ti onda ovaj vape kao džabe da dobiješ. No nije, ja dodam sam još 1200 i od. E, benga ako nemaš otplate. A? Pa dodaš otplate i vata. Ajmo na skroz na kraj tamo, skroz na kraj ovdje.
Ovdje kod mene jedna, ja ću probati da je rešim ako bude mogu. Tu je misko ovdje da sam ja neka. Ono što je bilo nevidljivo. Ču mene što je bilo. Nokološe me. Jebem je mamu u mrtvu da bude je mamu nokolo. A boli me kurac. Znači...